Dobar dan, dragi moje domaćice i domaćini, i ovaj puta dobrodošli u Bokinu kuhinju i na Bokin kanal. Danas ću napraviti predivne Rafaelo kocke. Pa evo za sve ljubitelje kokosa još jedan lep kolač u nizu. Da bi pripremili kokos koč ili ti Rafaelo kocke, bit će potrebno ispeći jednu koru i napraviti fil. Za koru je potrebno 6 belenaca, 12 kašika brašna, 12 kašika šećera, 1 vanilin šećer, pola kesice praška za pecivo, 100 g kokosa i također 12 kašika mlijeka. Od ovih sastojaka potrebno je ispeći jednu koru. E sad, da li ćete filovati iz jedne kore ili ćete pečenu koru prepoloviti na dva dela prilikom filovanja, stvar ukusa. Uglavnom ja to pravim iz jedne kore, ali eto kažem, može se praviti i iz dva reda. Kada se kora bude ispekla, nju ćemo da prelijemo sa, ovdje imamo otprilike 50 ml vode i 3 kašike šećera koje ćemo malo samo istopiti koliko da voda proključa i preliti koru kako bi ona bila sočna. Za pripremu fila bit će potrebno pola litre mlijeka, 12 žumanaca, jedna kesica pudinga od vanile, 3 ravne kašike brašna i kada skuvamo fil, naravno u ohlađeni fir, dodat ćemo 125 g margarine ili maslaca. Idemo da danas budemo vredni da napravimo ove prelepe Rafaelo kocke. I dok pripremamo koru, revno je potrebno zagrijati na 180 stepeni. I sada ću pola kesice praška za pecivo ili jedna ova kafena kašikica izmiješati odmah sa brašnom da bi posle samo lakše dodala. Vanilin šećer ću dodati odmah u šećer. I sada je potrebno belanca prvo dobro umutiti sa šećerom, potom ćemo dodati mlijeko, dodat ćemo brašno i na samom kraju ćemo umiješati kokos. Kada ste dobro umutili sve sastojke, špatulom ili varijačom ovako pokupite višak sa strane. Još jednom do dna dobro izmešajte. Ovako treba da izgleda smesa. Ona trenutno deluje malo ređa, ali će kokos i brašno ovu smesu fino da stegnu prilikom pečenja. Potrebno je sada staviti u tepsiju koju želite ili pleh u kojem ćete peći. Dimenzija tepsije koju doberete zavisit će i debljina kore. Ja ću peći koru kao i uvek u standardnom đuvečetu, dimenzije ću navesti na kraju recepta i tepsu je potrebno vrlo malo namazati sa uljem i posuti brašnom i kompletnu smesu ćemo sada staviti. Na kraju videa ja ću sve reći koliko se kora tačno meni pekla, ali neće biti to duže od 20 minuta, možda najjače pola sata, jer zavisi od jačine vaše revnje. Uglavnom, temperatura ne smije biti jača od 180 stepeni, s obzirom da se ovdje radi o kokosu, da ne bi izgorao. Izjednačite da kora bude jednaka i idemo na pečenje. I dok se kora peče, sada ćemo i pripremiti fil. Žumance je potrebno staviti u šerpu u kojoj ćete kuvati fil. Potom ćemo dodati odmah, ja sam stavila, nisam ja mislim navela u sastojcima, ja sam stavila 6 kašika šećera, ali svakako kada kuvate fil, vremenom kako se kuva probajte, ukoliko vam je slatko, nemojte više od 5 kašika stavljati, ali bolje dodajte postepeno, neko ne voli zaista sladak fil, tako da lako je dodati, to uvek kažem, teško je oduzeti. Odmah ću tu dodati vanilin šećer i sada ću žumanca samo malo sa šećerom da izmutim. Kada smo ovako samo malo izmutili žumanca, dodat ću samo malo mlijeka, a preostalu količinu mlijeka ću ostaviti da u njega sjedinim brašno i puding. U preostalu količinu mlijeka potrebno je dodati jednu kesicu pudinga od vanile, to je 40 g. Sada ćemo samo malo da puding izmiješamo da bi se on rastvorio i odmah ćemo dodati brašno
Ja to volim sve mikserom da radim i budem sigurna da su grudvice nestale. Potom ćemo sve to da sjedinimo sa žumancima i staviti da se fil kuva. Sada je potrebno sve ovo skuvati, kao i običan puding, ali uz neprestano mešanje na tihoj temperaturi. I istovremeno dok kuvate fil, stavite i vodu i šećer što smo pripremili za preliv za koru. I kada voda bude proključala, otprilike da vrije nekoliko samo sekundi koliko da se šećer istopi. I ostavit ćemo sa strane, čim se kora bude ispekla sa tim prelivom, prelićemo koru. A fil i dalje nastavljamo da kuvamo uz neprestano mešanje. I kada se i fil ohladio, u ohlađeni fil potrebno je dodati 125 g margarina ili maslaca, ali dodajte posebno i sve to muteći mikserom dok ne dobijete fino onako kremasti fil. I evo ovako treba da izgleda fil, baš je lijep i kremast. I ja ću sada kompletno, neću seći koru, kao što sam rekla, ukoliko želite možete izvaditi pre prelivanja sa sirupom iz tepsije i preseći koru po sredini onako da dobijete dve tanke, pa ređati kora, fil i završno kora i od gore malo ukrasiti sa filom, ali ja uvek pravim ovako i bude mi nekako lepše. Tako da ću potpunu količinu fila staviti od gore i sve to ravno, to jest poravnati, i od gore možete sada ukrasiti sa šlagom, možete vrlo malo čokolade, ali ja uvek ukrasim sa vrlo malo kokosa. I naravno kolač je potrebno ostaviti da se dobro ohladi, premda ovaj fil veoma brzo se stegne, dovoljno će biti i pola sata ukoliko je frižider dovoljno hladan. I kada se Rafaelo kocke dobro ohlade, možete ih ovako poslužiti. Zaista ono što duže stoje, budu sve sočnije. Inače, evo ja ću vam pokazati koliko je kolač zaista kremast i mekan. Probajte da napravite i vidjet ćete da nije teško. Predivan ukus za sve kokosoljupce, kao što sam to već i rekla. Javite mi ukoliko vam se i ovaj današnji recept svidao. Prijavite se na kanal ukoliko se do sada niste prijavili i budite obavešteni svaki put o svakom narednom receptu. A do nekog narednog recepta, ostanite mi zdravi, veseli i nasmijeni. I ovaj put pozdrav iz Bokine kuhinje. Prijatno, dragi moji! Thank you.